da kažeš za Savru da se sakrije u mišju rupu, ima da ga nađem, bre. Kad god da se osvrne, mene će da ugleda. Mene! Za bakar ste me izjebali, za bakar, pa. Ma znaš šta, ma znaš šta? Ništa mi niste dužni, ništa, ni bakar, ni pare, ništa. Ma niste, ništa bre, ne trebate ništa da date, ništa, na. Sam ću sve da uzmem, sam, jel jel, a či bre? Naređuj. Naređujem, ali naređujem da odmah, ali da odmah. Ha! Jesi lud, bre, dođi ovamo, jesi lud, hoćeš da me ubiješ, da mi osuriš nogice. Aj, stavrići, džubre, jedno bezobrazno, jebaću, jedi mrsu pizdovati.